Zašto još uvek sanjam tebe? Zašto se iz noći u noć tvoje ime vraća u tišini mog sna, iako nisi deo mog života već dugo? Možda i ti imaš taj osjećaj, misliš da si zaboravio, da si ostavio sve iza sebe, ali čim se sve ugasi, srce progovori na jeziku koji ne razumeš. Snovi nisu uvek bežanje od stvarnosti, već povratak onome što nismo uspeli da oprostimo sebi. Da li su to samo uspomene koje odbijaju da umru, ili rane koje sam gurnuo pod kožu dok sam bio budan? Svako ima priču koju nikada nije ispričao do kraja. Snovi dolaze kao glasnici, noseći poruke iz delova nas koje danju guramo pod tepih. Najteže nije oprostiti drugome, već sebi. Da li si i ti to nekad osjetio? Možda baš sada, dok slušaš ove reči, neko ti je već na pameti. Da li si ikada poželeo da prestaneš da sanjaš? Možda si oprostio drugima, ali da li si sebi oprostio što još uvek sanjaš? Napiši dole u komentarima, da li ti se desilo da neko zauvek ostane u tvojim snovima? Zašto misliš da tvoje srce još nije spremno da pusti? Ovo je priča o onima koji ostaju u snovima. Priča o meni, možda i o tebi. Nekad pomislim da su snovi samo produžetak naših dana, ali istina je, oni su ogledalo svega što nismo uspeli da završimo budni. Šta to u meni još uvek živi, a odbija da nestane sa prvim zracima sunca? Neki ljudi odu iz našeg života, ali ostanu kao tiha senka u svakom snu, svakom trenu kad zatvorim oči. Možda su snovi jedino mesto gde možemo da budemo iskreni pred samima sobom, gde prestaju svi izgovori i opravdanja. Snovi su sklonište za tuge koje nismo smeli da izgovorimo, za reči koje su ostale zarobljene među zubima, za oproštaje koji su zauvek ostali neizgovoreni. Ponekad, bol sna je dublji od bola sećanja, jer u snovima ne postoji način da se sakrijemo. Sve ono što još nismo pustili, dođe po nas. Jesi li se i ti ikada probudio sa osjećajem da nešto važno još stoji nedovršeno u tebi? Da li te snovi vrate na mesta za koja si mislio da su davno izbledela? Ponekad san donosi i olakšanje, jer bar tamo možemo ponovo sresti one koje smo izgubili. Podeli u komentarima, da li te tvoji snovi oslobađaju ili zarobljavaju još više? Težina snova je ponekad veća od stvarnosti, jer tu nema maski, samo tvoja istina, gola i neizrečena. Neki trenuci ostaju zauvek urezani, bez obzira koliko puta pokušamo da ih izguramo iz srca. Ponekad je to zvuk nečijeg smeha u prolazu, miris parfema na jastuku, osmeh uhvaćen na staroj fotografiji. U običnim danima, dok gledaš kroz prozor autobusa ili šetaš gradom, prošlost se pojavi bez najave, kao bljesak koji te na trenutak vrati tamo gde si bio najranjiviji. Nekad čuvamo sitnice, stari ključ koji više ne otvara nijedna vrata, poruku koja je davno izgubila smisao, poklon bez pravog mesta. Ne zato što ne znamo da krenemo dalje, već zato što još nismo spremni da pustimo baš sve. Neke rane ne bole glasno, one ćute, ali njihova tišina odzvanja svake noći kada pokušamo da zaspimo. Ima suza koje nikada nismo pustili, rečenica koje smo samo u sebi izgovorili i pitanja bez odgovora. Sećanja nas često prevare, daju nadu da bi nešto moglo biti drugačije, da bismo sada znali bolje. Pravimo filmove u glavi, scene gde smo rekli ono što nismo smeli, gde smo ostali umjesto da odemo. Koliko god puta da premotamo te slike, kraj je uvek isti. Ostajemo sami sa sobom, sa prazninom koju vreme ne popunjava. Koliko puta si pokušao da zaboraviš nekoga, a čini ti se da je baš tada postao deo tebe. Kao da mozak ne zna šta znači zaboravi, pa ponavlja ime te osobe, tiše, ali upornije. Jedna pesma, miris ili boja nečije kose može te vratiti u prošlost brže nego što si mislio. Da li si ikada poželeo da možeš jednostavno obrisati uspomenu, kao što brišeš poruku sa telefona, ali neke poruke ostanu zapisane u telu, u pogledu, u načinu na koji dišeš kad si nervozan? Možda se pitaš da li je moguće potpuno preboleti nekoga
ili samo naučimo da živimo sa tim nedostatkom, kao sa ožiljkom koji s vremenom bledi, ali nikada ne nestane. Dokle god sećanja ne umiru, možda ni mi ne možemo da se preporodimo do kraja, ali možda i ne treba da zaboravimo. Dovoljno je naučiti da živimo sa onim što ostane, da bol bude saputnik, ne vladar. Ako osjećaš da ove reči govore o tebi, zapratite kanal Bezglasne misli. Ovdje zajedno lečimo nevidljive rane i učimo da hodamo kroz maglu prošlosti. Ako znaš nekog kome su ove reči potrebne, podeli ovaj video i neka zna da nije sam u svojoj tišini. Kažu da je oprost oslobađanje, ali niko ne govori koliko je teško oprostiti sebi. Možda je to najteži zadatak u životu, priznati sebi sve greške, slabosti, izbore zbog kojih danas ne spavaš mirno. Ponekad se trudimo da zaboravimo, da opravdamo svoje odluke, ali srce ne laže. U tišini noći, kada ostaneš sam sa sobom, sve maske padnu i suočavaš se sa sobom iskrenije nego ikada pre. Autoopraštanje nije zaborav, niti ignorisanje bola. To je prihvatanje da si ljudsko biće, nesavršeno, ali vredno ljubavi. A ipak, koliko puta si prebacivao sebi iste stvari, iznova proživljavao stare scene, krivio se za reči izrečene ili prečutane. Čini se kao da svaki put kad zatvoriš oči, ti vraća slike prošlih grešaka i izbora, kao kaznu što još nisi naučio da sebi oprostiš. Ponekad je i pogled u ogledalo podsjetnik na ono što nisi mogao da promeniš. Zato snovi bole, jer u njima ne možeš da pobegneš od sebe. Oni te suočavaju sa delovima duše koje danju skrivaš iza osmeha i rutine. Možda je to razlog zašto se isti ljudi vraćaju u snovima, ne zato što im nismo oprostili, već zato što nismo oprostili sebi što smo ih pustili, što nismo pokušali više, što nismo imali snage da izgovorimo oprosti. A možda nismo oprostili sebi što smo otišli kada je trebalo ostati, ili što smo ostali kada je trebalo otići. Možda misliš da bi oprost bio isto što i zaborav, ali pravi oprost ne briše prošlost. Pravi oprost menja tvoje srce, menja pogled na sebe i na ono što jesi danas. To je tiho priznanje sebi. Učinio sam što sam umeo u tom trenutku. Bolelo je, ali sada zaslužujem mir. Autoopraštanje ne znači da nisi pogrešio, već da si spreman da ne budeš zarobljenik svojih grešaka zauvek. I dalje sanjaš, jer deo tebe traži oslobađanje. Ne od njih, nego od sebe samog. Možda je vreme da prestaneš tražiti savršenstvo u sebi i da dopustiš sebi da pogrešiš, da se usudiš na novi početak. Kada oprostiš sebi, snovi gube moć da te drže budnim, a prošlost postaje samo priča iz koje si nešto naučio. Ako poznaješ nekoga ko nosi istu tišinu u sebi, ko još nije sebi oprostio, podeli ovaj video s njim. Možda baš tvoje reči mogu biti prvi korak njegovog oslobađanja. A ti, da li si danas bliže miru sa sobom nego juče? Napiši dole u komentarima. Šta ti je najteže bilo oprostiti sebi? Ponekad se pitamo zašto nas isti snovi prate, zašto se prošlost vraća svake noći i ne da nam mira. Možda snovi nisu kazna, već vapaj duše da konačno pusti ono što je predugo držala. San nije neprijatelj, on je tihi poziv da sebi damo šansu da živimo lakše, bez tog skrivenog tereta. Svaki san, koliko god bolan, nosi sa sobom poruku. Pogledaj ono što boli, daj sebi pravo da osjećaš, ali i pravo da pustiš. Ne moraš zaboraviti, ne moraš se praviti da nije bolelo. Važno je da priznaš sebi sve što si preživeo, da prihvatiš da si čovek koji je voleo, izgubio, patio, ali i rastao. Možda ti snovi traže da pogledaš ranu koju si godinama izbegavao, da joj konačno daš pravo da zaraste. Dovoljno je da kažeš sebi, vreme je da živim dalje, vreme je da se oprostim, ali i da oslobodim svoje srce. Pravi oprost nije zaborav. Pravi oprost je sloboda da ponovo sanjaš bez bola, da prošlost postane deo tebe, a ne lanac oko vrata. Snovi te možda podsjećaju na ono što još nisi pustio, ali su i prilika da, napokon,
napraviš prvi korak ka slobodi. Ako te ovaj video dotakao, ostavi like. To je tvoj znak da si spreman za novu stranicu u svom životu. Možda nikada nećemo do kraja razumeti zašto nas neki ljudi ne napuštaju ni kada odu iz naših života. Možda ćemo ih još dugo sretati u snovima, u mislima, u sitnim navikama koje su ostavili iza sebe. Ali sada znaš, snovi nisu tvoji neprijatelji. Oni su tihi vodiči, putokazi gdje još trebaš sebe da zagrliš i pustiš. Oni ne dolaze da ti ukradu mir, već da ti pokažu gdje je još ostao čvor koji samo ti možeš da odvežeš. Možda oproštaj nije brisanje prošlosti, već odluka da više ne dozvoliš da te ona određuje. Jer kad sebi dozvoliš da pustiš, da oprostiš, život postaje lakši. Srce ponovo ima prostor da sanja, ali ovog puta bez bola. Ne moraš odmah sve zaboraviti. Dovoljno je da od ovog trenutka sebi poželiš mir. Niko nije sam u svojim snovima, niko nije sam u svojoj borbi. Na ovom kanalu Bezglasne misli zajedno učimo da hodamo kroz tamu dok ne stignemo do svetla. Ako su te ove reči dotakle, pretplati se na kanal i podeli ovaj video sa nekim kome treba znak nade. Svako novo like i svaka nova reč podrške je korak bliže slobodi, i meni i tebi.